Bah, mais sur la bah quand est à Pistogo, yay! Yay, yay, yay! U današnjem videu pravit ćemo nešto o nama. Pa hajde reći o svoje godine. Ja imam 11 godina, ona ima 7 godina. Živimo u Hrvatskoj, nećemo preseljavati nikoga da nas gleda ako ne želi da nas gleda i da. Znači, mijenjanje nema. Nećemo snimati mijenjanje jer mislim, ako želimo da imamo neke APS-e koje vi imate, mi ćemo ih naručiti preko ideja, naravno snimamo to. I vjerojatno ako neko želi snimanje, odnosno upoznavanje, ili nešto tako, može se javiti. A ono što ćemo snimati je horror filmovi, Serije, kratke. Onda snimat ćemo specijale za, na primjer, Noć veštica, Novu godinu. Je li to nešto? Da. Za ovaj Uskrs. Da. Svakako ima to tako. Mislim, ma, nije dobro, baš Novu godinu, mi dađemo samo Novu godinu, a to mi je baš super, tako Srbi zovu. Inače, mi zovemo Božić. I da. Mislim da ćemo se lijepo družiti. I da, ove LPS-e smo naručili preko eBay-a. I da, i njena mama. A, dobro. Da, mislim, normalno smo naručili. I da, stići će nam Savena za nekih par nedelja. Dobro, nemoj da pričaš. Ok. Pa, to je bilo to, ljudi. Volimo vas, nadam se da ćemo imati dosta sobota. I da ćemo se lijepo družiti. Ćao! Ćao!